Pošto uvek i kad dođe Biković u ovu emisiju, bilo je to davno kad je bio film Bit ćemo prvaci sveta u košarci, sećaš se fantastične montaže na ruskoj granici. Da, bili, ali evo, gostuje si u jednoj emisiji, bio je u pitanju emisija Balkan Info i tu si me baš ishvalio kad si gostovao tamo. Hvala, pa naravno, ne sećaš zato što si iz srca govorio. A ovako je govorio Biković o meni. Kvarljiva roba kad je. Pa, je, vidiš. Še, šta misliš o Ognjenu Amidžiću? Pa on je enigma, on je, mislim, on je jako obrazovan, jako talentovan. On je komponovao reklamu za toalet papir. Savjetnik Putinov za kulturu i kinematografiju. Oskarovac. Glumac, fenomenalan glumac. Imali smo prilike u filmu Južni vetar da igramo zajedno, da budemo partneri. On je čak jedno vreme hteo i sa holivudskim zvezdama da snima taj film. Piše poeziju, peva, pleše, mislim. Da, da, apsolutno da je talentovan. Multitalentovan čovjek. A pritom je duhovno izgrađen. Ima i duhovnu komponentu. Ima svoj privatan avion, ali njemu taj privatan avion, na primjer, zaista treba. Njega stvarno postoje ljudi koji žele da mu naude. Znači, on mora da ima obezbeđenje. Jer njega ako mogu da ga kidnapuju i da mu traže ogromne količine novca na njega, na primjer. Naravno, ima on i mane. Kao i svaki čovjek. Kao i svaki čovjek. Ne idealizujem ga. Ja bih odvalio Šamarčin. Ali samo ističem ono lepo u njemu. Sviđa mi se što si objektivan, što si ostavio na kraju ime on i mane i to, da nisi to isekao. Da ne bude, baš, da ne bude montaža. Tako je, da ne bude neka pretjerana montaža. To ovaj lik se zove Oskar. Da. Ja kad sam gledao, sam mislio da si to ti, a da je ovo lik koji igraš. To je možda i bliže istine. To je u suštini mnogo bliže istini.